Olcay, da var önden. Danas kuvamo pasulj. Klot pasulj. Znači, klot pasulj. I sad ću vam reći kako ja u posne dane spremam pasulj. Znači, ali onaj baš na, bez mesa. Operem pasulj, znači dobro, jedno 4-5 voda. Stavim jednu vodu da malo provri, jedno 2-3 minuta, procedim i opet operem, a onda nalijem vodom. Pasulj kad sam nalila vodom stavljam na šporet, dve glavice luka crnoga i sečem, ne mora to biti ne znam koliko sitno ili krupno. Jedan celer, znači jedan celer, ubacim na kocke i jednu šargarepu. Šargarepu nemojte stavljati veliku, jer po šargarepe bude pasulj sladak. I stavim lovorov list, može se tu staviti i neki krupan biber, znači u zrnu. I dodam dvije kašike ulja, da mu onu jačinu malo ublaži koju dobija kad se kuva, kad pasulj nema unutra nikakvu masnoću. E, onda on lepo miriše kad se kuva. Poklopim i on se fino krčka na nekoj srednjoj temperaturi. A napolju još nije ni svanulo, a ja kao vampir. Pogledajte. Ustala sam. Nema još ni 6 sati, ali ne mogu da spavam. Stari ljudi ne mogu da spavaju, a mladi, mladi bi spavali, znam po sebi. Ima jedna izreka koju je moja majka govorila kad sam ja bila mlada, pa često me tako pozove da ovo je jutro, prohladno, ne mnogo. Pozove me 9 sati, a ja još spavam. Šta radiš? Ja kažem, pospavam. Spala koža s tebe. Znaš koliko je sati? Da, to je ona imala često da mi kaže, onako i šale, ali mladi ljudi vole da spavaju i neka spavaju, to im organizam i zahteva. Čujemo se dalje sa receptom. Želim vam prijatan dan i lepo druženje sa bakom. Ja volim više da mi to bude onako više čorbasto. Kad dodate brašno, onda dodajte jedno 3-4 čena belog luka izdobljenog. Treba da promijeni boju, da dobije neku kremastu boju, ne smije ni da izgori. A zatim tu dodajte tu crvenu papriku. Zatim dodajte malo mlevenog bibera.
Izmešajte i odmah sklanjite sa šporeta. Privucite pasulj na tu ringlu i istresite zapršku. Sve ono što je krupno, kao što je, na primjer, sad ćemo naš pasulj klot posoliti ili dodati suvog začina, već šta želite. Može i jedno i drugo. Neka provri još minut dva. To je to. A ovo što je dobar. Baš je dobar. Kad je riječ o crvene paprici, ako imate dimljenu papriku, još bolje. Evo, naš pasulj je gotov. Dodat ćemo mu malo pečenog lista. I to je to, deco moja draga. Ako poželite da skuvate jedan klot pasulj, dala sam recept, pratite uputstvo i imat ćete ručak za 3 dana. Pa, prijatno! Evo, dragi moji, to je današnji ručak. Znači, taj klot pasulj, vidjeli ste šta sve treba dodati da bi pasulj bio zaista onako ukusan i jako, jako kvalitetan. Ubacite mu ceo celer, znači ceo koren celera i obvezno jednu šargarepu i jednu veliku glavicu crnog luka. U zapršku opet stavite jednu malu glavicu seckano crnog luka, mnogo znači, i obavezno beloga. Pa baš je prelepo. Možda da kaže neko samo što se kaže iz inata. Prelep je. Prelepo. Mi vas pozdravimo sa kanala. Sa željom da probate ovo jelo, znači ovaj klot pasulj. Da nam pišete i da se prijavite na kanal. Imate subscribe na kraju, s desne strane u uglu, tu kliknite, aktivirajte zvonce i postali ste deo ovog velikog kanala. Hvala vam za to, ljubi vas vaša baka, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom, dotle, neka vas Bog dragi čuva i čuvajte se malo i vi sami, vodite računa o sebi i o svome zdravlju.